To su pekar i medalje sa takmičenja koje, no, počeo sam od prošle godine da se takmičim i to je rezultat. Ideju sam došao tako što sam prošle godine, tačno pre godinu dana, bio je sajam hrane i pića u Beogradu i onda sam hteo da napravim neku novu torticu, nešto što nije viđeno kod nas. I onda sam radio Van Gogha, jednu torticu, maketu i okolo su bili mafini isto u stilu Van Gogha. Kad je u pitanju proces izrade, sam proces i mešanja i dekorisanja traje otprilike 2 sata, ako su neki malo jednostavniji kolačići. A ako je u pitanju neko umetničko delo, na primjer Van Gogh, onda mi samo za oslikavanje treba najmanje 30 minuta. Pa trenutno sam na master studijama grafičkog dizajna Fakulteta umetnosti u Nišu. A za sada ih pravim za sajmove i za takmičenja. Još se ne bavim prodajom, ali nadam se da ću nekad u skorijoj budućnosti da otvorim neku svoju radnju, pa ću tu da prodajem svoje kolačiće. Recepte neke pronalazim na internetu, neke izmislim sam, dodajem tako neke neobične ukuse u cupcake-ovima, na primjer ketchup, majonez ili paradajz, krastavac. Osim makete torti, ove Van Gogh koje sam radio za sajam u Beogradu, ovde imamo Modiglianija, on je bio rađen za magazin, i ovde imamo Egona Šilea. Saša bolje pravi, jeste učio od tetke, odnosno od mene, kao mali, ali 100% nadmašio tetku. Doduše, kad smo svi tu, onda je malo, kuhinja je mala, pa je malo gužva, ali snađemo se. Premda on više voli da crta, pa je onda okupirana i soba, i kuhinja, i sve što može da se okupira, ali nije problem. Bitno da... Ne znam, ja volim što se on interesuje za poslastice, zato što ja uglavnom pravim sitne kolače, znači i ranije sam i sad, i volim da pravim slavske, ali on crta, primenjuje svoju umetnost na
ove poslastice minijaturne, bukvalno minijaturne poslastice.